Evo ovako, pre svega moram da kažem srećna. Želim svima srećnu novu godinu, to pre svega, a za ovaj mali kratak vlog, tačnije više obaveštenje, imam jednu novost, tačnije nešto novo, samim tim što je nova godina i nešto novo, ali to nije moja boja kose, već jedno malo obaveštenje. Zapravo, doneo sam odluku da malo stanem sa vlogovima i sa celim YouTube-om. Okej, snimaću, bit će me na Instagramu, ali na YouTube-u pravim jednu pauzu, koliko tačno ne znam, pošto nekako imam osjećaj da ceo ovaj proces sređivanja studija i ceo ovaj moj rad nije baš toliko wow, nije zanimljiv. Jednom sam čak to izjavio da ja gledam svoje vlogove, meni ne bi bilo zanimljivo, jer imam 3 vloga nedeljno, od koga šta kao radim. Mislim, pravim kao ovu pozadinu za slikanje, koje je stvarno cool po meni, ali nije dovoljno dobro da bude kao jedan vlog. Zima, nisam imao motor, doduše, sad sam kupio, to jest uzeo Kawasakija, tu trebam da radim detailing, e sad, to mogu da sklopim u jedan vlog ili da ga kao seckam u više. I zbog toga ta moja dilema, onda sam malo razmišljao i donao odluku da jednostavno stane na neko vreme sa vlogovima, pošto ni meni nisu nešto wow. I ja potpuno razumem sve vas koji mi pišete dole u komentarima da bi želili da gledate putovanja, a ne ovo kao čačkanje jednog stola u 3 vloga. I ja isto više voleo putovanja nego ovo čačkanje, ali jednostavno sad nisam u mogućnosti za to. To je jedan od razloga, ima ih još, ali eto, doneo sam, mislim da je okej odluka, da malo stanem i kada budem imao mnogo jaču priču ili više materijala, da bacim u jedan vlog. Zanimljiva priča, danas sam vozio Kawasakija nekih 80 km i baš sam onako uživao. Nisam ponao kameru, nisam nešto ni snimao storije, jednostavno sam hteo da budem samo ja, sa motorom, bez kamera, bez fotoaparata, bez ičega. I mogu da kažem da mi je prijelo. Tako da, time out za sad. Evo sad mi... Da, sad mi je pala još jedna stvar na pamet. Imam u planu novi brand, kao novi logo, možda sklapanje nekog udruženja, ali za sve to mi treba vremena. Ukoliko ja snimam 3 vloga nedeljno, ja prosto nemam vreme da se bavim tim stvarima u toku dana, jer iskreno ja volim ako uzmem nešto da radim, da to radim dan, dva, tri, bez nekog seckanja. A ovako kao trebam da snimim vlog, pa kao izedituj vlog, pa imaš pola dana slobodno, pa radi na tome. Mislim, eto, razumite.